Novo postrojenje vranjskog najvećeg giganta tekstila otvoreno je u Resavici u prisustvu ministra odbrane Aleksandra Vulina. U saradnji sa opštinom Despotovac izvršena je adaptacija nekadašnjeg pogona beogradske konfekcije Beko u kome će Jumko proizvoditi HTZ opremu. Govoreći o značaju novo otvorenog pogona, Vulin je istakao da je Ministarstvo odbrane zadovoljno saradnjom sa Jumkom i da će u 2019. godini realizovati velike ugovore. 2012. godine u Jumko nije verovao niko. Tačnije verovao je jedan čovek, verovao je Aleksandar Vučić, i od preduzeća koje je bilo već viđeno da se ugasi i da se potpuno napusti, stvoreno je preduzeće koje je sada u stanju ne samo da zapošljava ljude na prostoru Vranja, već da zapošljava ljude na prostoru čitave Srbije. Jumko zapošljava ljude tamo gde je teško, tamo gde dugo nije bilo posla, u Bujanovcu, Despotovcu, u svim onim mestima gde je teško naći posao. Ministarstvo odbrane će nastaviti da sarađuje sa Jumkom i uvek će šta god radilo, šta god nabavljalo, na prvom mestu nabavljati od domaćeg proizvođača. Novac koji je uložen u ovaj pogon nije novac iz kredita, zajma, nije novac iz nekakve donacije. Ovo je Jumko ostvarilo profit, zaradilo i odmah reinvestiralo. Ja zaista moram da pohvalim takvu praksu i nadam se da će i druge kompanije u javnom vlasništvu se ponašati na isti način. Predsednik opštine Despotovac Nikola Nikolić izrazio je zadovoljstvo zbog otvaranja pogona u Resavici. On je kazao da je objekat u kome je pokrenuta proizvodnja od pre dva meseca u opštinskom vlasništvu i da je kupljen iz stečaja za 3 miliona dinara, a da je zatim Jumko putem konkursa izabran za zakupca. Ovo je veliki dan za opštinu Despotovac. Danas otvaramo pogon bivše fabrike Beko, tačnije danas otvaramo pogon fabrike Jumko. Ovde smo danas zaposlili 60 žena, 60 porodica sa teritorije opštine Despotovac je danas dobilo posao. Posle 30 godina gde u opštini Despotovac ni jedno radno mesto u javnom sektoru nije otvoreno, prvi put danas zapošljavamo nove radnike. Meni je izuzetna čast, zahvalio bih se ministru na podršci, takođe ljudima iz Jumka koji su prepoznali opštinu Despotovac da ovde otvore svoj pogon. Mislim da veliki broj naših građana moći će ovde da radi i da ostvari dobar posao. Generalni direktor Jumka Branislav Trajković naglasio je da je firma kojom rukovodi danas jedna od stabilnijih u državi i jedna od najvećih u domenu tekstilne industrije. U ovoj godini posle Bujanovca, gde smo zaposlili 120 radnika, Crna Trava, gde smo zaposlili 35 radnika, evo ovde danas smo da vidite novih 60 radnika koji upošljeno u Resavici. Ovo sve ne bi postigli da nije bilo podrške predsednika države, Ministarstva odbrane, Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva privrede i svih relevantnih faktora u državi, i sada je Jumko jedan od stabilnih firmi u državi Srbije, jedna najveća tekstilna industrija u Srbiji, koja se polako vraća na stare staze. Novozaposlene žene nisu skidale osmehe sa lica i istakle su da su ovaj dan dugo čekale. Mene su poslali iz Jumka na obučavanje, znači maltene da kompletiramo firmu. Moj zadatak znači da ih učimo organizaciji, da ih učimo šivenju i sve što treba za jednu konfekciju. U suštini sve su to nova deca koje do sad nisu ni iglu ni mašinu videli, ali sam zadovoljna za ovu nedelju dana. Pa mnogo znači, jer ima dosta žena koje ne rade. Tako smo i faktički i ja isto se zaposlila. Pa će da vidimo. A koliko ste dugo čekali na posao? Mislite ovo ili... Uopšte da dobijete posao? Ha, boga mi, dugačko. Dobro je, svaki početak, s obzirom da je težak, ali sa malo truda, volje, nadamo se dobrim rezultatima. Da li ste za početak zadovoljni? Jesam. Kakva su vaše očekivanja? Pa nadam se da će da uspe, da će da bude sve okej, da će da naučimo da šijemo. Da li ste vi imali iskustvo u konfekcionarstvu? Ne, nisam. I kako vam se čini obuka? Pa interesantno je.
meni se sviđa. Ministar odbrane Aleksandar Vulin rekao je i da se Vojska Srbije oprema, da jača i da se modernizuje i da je u te svrhe potrebna domaća industrija. Samo ono što sami možete da proizvedete, to je vaše, a sve ono što morate da uvezete kada su u pitanju vojske i naoružanje ili vojna oprema, nije vaše, zaključio je ministar Vulin i dodao da Srbija napreduje i stvara i da je politika mira i stabilnosti važna.